Gospodine Tolić, ovdje smo na ovom mostu, da se malo našalim, vidimo sve četiri strane sveta na jednoj. Evo je već jedan veliki deo završilo ovog dela parka. Ovdje na ovoj drugoj kanal nikada nije izgledao ovako čisto i lepo kao sad. Ovdje iza vas ovaj veliki park, korak po korak se radi. I ova četvrta strana koja je oduševila Piroćance s obzirom na to kakav je park bio, a kakav je sad. Do svega ovoga je trebalo doći. Jeste, trebalo je uložiti puno rada, puno truda, o tome smo dosta pričali i pored svega toga trebalo je još 20 miliona dinara za investiranje svega ovoga, dakle pre svega za kupovinu materijala, lampiona, klupa i svega ostalog. Puno rade i truda naših radnika i eto, ja bi im se bar zahvalio, a mislim da tako misle i građani. Vrednost svega ovoga što ćemo uraditi, projektantska je negde preko 60 miliona, dakle vidi se ogromna ušteda u svemu tome, zahvaljujući tome što smo eto mi radili i uložili. Da je to neko drugi radio, koštalo bi toliko? Tako, negde oko 60 miliona, ja mislim da je projektantska vrednost i to bi iznosilo toliko. Mi smo, eto, prošle godine nekoliko sigurno 5 ili 6 meseci radili, evo sada već prvi mjesec prolazi, proći će još neka 2, 3, dakle skoro 10 mjeseci su u tim godinama naši ljudi angažovani ovdje i puno su radili. Da krenemo od kanala, bila je potrebna velika muka i velika hrabrost, rekao bi. Da, pa za sve je ovdje bila potrebna i hrabrost, pre svega da su sve to krene. I posle velika muka. Kanal smo očistili iz prvog pokušaja, da kažem. Imali smo nekoliko varijanti kako da to radimo. Uspelo je to iz prvog pokušaja. I normalno sada ne damo da dođe do tog opet taloženja, do tog muljenja. Ide stalno ono ispiranje na mesec i po do dva. I kanal izgleda sada prelepo. Pod kontrolom je potpuno, kad je higijena u pitanju. Svakako, svakako.